Još je neizvesno da li će Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija 7. februara raspravljati o kosmetskom pitanju, jer su Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka, Poljska protiv toga da se redovni tromesečni izveštaj o Kosovu i Metohiji nađe na dnevnom redu sednice. Da li je ovo ujedno i najteže pitanje koje je pred Srbijom, kako će ga država u narednim mesecima rešavati, ko stoji iza monstruoznog donošenja vešala na Terazije, ali pretnji upućenih porodici predsednika Srbije Aleksandra Vučića, kako zaustaviti govor mrže i demonstraciju nasilja. U Srbiji gost novog jutra ministar unutrašnjih poslova i potpredsednik vlade Nebojša Stefanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, mi smo jutro baš i u prelistavanju štampe nešto od ovoga komentarisali. Evo, Politika piše, još je neizvesno da li će Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija 7. februara raspravljati o Kosovu. Šta vi kažete? Ima li novih informacija možda? Nema, ovo je težak trenutak, zato što se mi suočavamo sa onim na što smo naravno i upozoravljeno, o čemu smo bar jedan deo ljudi bio svestan, a to je da je za ove zemlje koje su blokirale izglasavanje takvog dnevnog reda na kome bi se našla i rasprava, da kažemo, tromesečnom izveštaju o Kosovu i Metohiji, te zemlje su u njihovoj glavi, dakle u njihovoj računici, za njih to pitanje je rešeno. Oni su još 2008. 2009. 2010. godine priznali takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije i za te sile Kosovo je nezavisna država i oni ne vide potrebu da se o tome uopšte raspravlja na Savetu bezbednosti. Da li tu sad ima nekih poza njih tehničkih problema, oni smatraju da to nije. Hoću da kažem da ljudi u Srbiji treba da shvate da je za veliki broj tih zapadnih zemalja to realnost. Oni ne vide to onako kako to mi vidimo kao deo naše zemlje, oni to vide kao neku potpuno nezavisnu državu. To je njihova realnost, oni to priznaju i oni to neće promeniti. Dakle, to je nešto što je doktrina, nacionalna doktrina tih država. Šta sad oni rade? Oni pokušavaju da upravo sklanjujući iz ovih najvažnijih tela raspravu o Kosovu i Metohiji, pokažu da je to u stvari pitanje suštinski završeno. Da o tome više nema potrebe da se uopšte razgovara, nego samo da treba da se ide ka onom ishodu koji je za njih realnost, a to je da je Kosovo nezavisno. Mi se naravno sa jednom delom zemalja u svetu tome suprotstavljamo i pokušavamo, kao što smo uspeli da prošli put kada je predsednik bio u Ujedinjenim nacijama i kada je govorio o, da kažem, položaju Srbi i o situaciji na Kosovo i Metohiji, mi pokušavamo da tu raspravu vratimo u Ujedinjene nacije. Nažalost, imali smo situaciju da su Tadić i Jeremić u to vreme prebacili raspravu iz Ujedinjenih nacija odlukom Srbije. Srbija je učestvovala u tome u to vreme, tadašnja naša vlast, i je prebacila raspravu iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, gde je, nažalost, najveći broj država priznao takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije. I mi se sad borimo da vratimo taj proces u Ujedinjene nacije gde mi imamo više saveznika po ovom pitanju. Nije lako i ne znam da li ćemo uspeti do kraja u tome, zato što za jedan deo zemalja je to sad neprihvatljivo, a te zemlje nisu male. To nisu zemlje koje nemaju nikakvu moć. I mi danas imamo faktički situaciju da mi do poslednjeg trenutka, do četvrtka, nećemo znati da li će se ova tema naći na dnevnom redu ili neće. I to je situacija. Svi da se slože, dakle... Potrebno da imate većinu, ali to je, da kažem, jako teško. To je jako teško zato što, kažem, znate, imate s druge strane da se ne pravimo naivni. Imate s druge strane i Sjedinjene Države, Veliku Britaniju, Francusku, Nemačku, Poljsku, ili ste imate zemlje koje neće da se o tome rasprava. Prosto za njih je realnost nešto potpuno drugačije. Oni to vide kao nezavisno zemlje. Oni kažu zašto bi mi uopšte sad raspravili o tome. Ne smatramo da je situacija takva da Savet bezbednosti o tome treba da rasprava, jer je to njihov strateški interes. Oni pokušavaju da tu temu sklone. Nažalost, to dolazi u momentu kada su prištinske institucije napravile potpuno, da kažem, blokirale potpuno pregovore i kada su u potpunosti otežale mogućnost da se razgovara o normalizaciji života i za Srbi i za Albance na Kosovo i Metohiji. I uvođenje mojih taksi i njihova nespremnost da bilo šta promene pokazuje da su, da kažem, u ovom momentu nespremni ne samo na razgovore, nego da su faktički spremni da menjaju neke svoje interese, da li će neko od njih biti na poternici, odnosno ne poternici, da li će ih pozvati pred tribunal da odgovaraju za ratne zločine, da li će moći da ispregovaraju da oni lično budu sklonjeni sa tih, da kažem, iz tih, ne samo s funkcije, nego da li će uspeti ispregovaraju da ih ne pozovu da krivično odgovaraju, da li će moći da dobiju neku vrstu abolicije. Pa da, to vam je ona politika, da zategnemo da bismo negde popustili. Da pokažu da su faktor, politički faktor s kojim neko treba sad da razgovara, da im čini neke ustupke. Mi ćemo sad da zategnemo, ne znam, oko Trepče, zategnut ćemo oko taksi, uvedem taksu da bih je skinuo.
pa kao veliki heroj uradio nešto. Ne, to... Ali ministar Dačić je samo rekao, ovo je dovođenje pred svršen čin i nije prvi put. Ovo je hiljaditi put. Ali je odgovor Srbije sada stav drugačiji. Ali Srbija ima, sada ima i ozbiljnog predsednika i ozbiljnu vladu. I Srbija pokušava da na najpametniji način diplomatski uspe da zaštiti svoje pozicije i kao što vidite uspevamo. Nije slučajno da se sad prvi put u novijoj istoriji dešava da pada broj zemalja koje su prihvatile takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije. Dakle, mi sad uspevamo da te zemlje uverimo u našu snagu, naših argumenata i da te zemlje povuku to priznanje. Mi sad uspevamo, i to nervira, naravno da nervira one koje su priznali Kosovo i Metohiju i koji su faktički ove prištinske institucije koje su računali isto da je to završena stvar. Ali ljudi treba da budu svesni da je to užasno teška i komplikovana stvar. Jer neke od država, dakle, Sjedinjene Američke Države, neće odustati od toga. Dakle, to jedan deo zemalja, najveći deo zemalja, velikih zemalja zapadne Evrope, neće odustati od toga. I borit će se da sprovedu ono što oni vide kao svoj nacionalni interes. To nije laka pozicija za Srbiju. Naš posao je da pokušamo da pronađemo rešenje, i mi to radimo, i Srbija je pokazala da ima spremnost da traži rešenja, da pronađe nešto što je prihvatljivo i za Srbije i Albance. Jer suština je u tome, ako Srbije i Albance mogu da nađu način kako da žive jedni pored drugih u miru, taj mir nam je potreban, potrebna nam je stabilnost, kako da dovedemo nove investitore, kako da donesemo novac u našu zemlju ako stalno postoje neka vrsta nestabilnosti. I Kosovo i Metohija jeste najsloženije i najkomplikovanije pitanje koje je pred nama. A kako vi gledate na ovo činjenicu da su 20 godina nekako funkcionisali to na relaciji Priština-Vašingtona, u poslednje vreme nema tog saglasja. U čemu je to? Rekao bih da bi bilo možda preuranjeno da kažem da postoje neko značajnije nesaglasje. Postoji jedna tačka oko koje se ne slažu, to su uvođenje ovih taksi. I činjenice da su Sjedinjene Države zauzele drugačiji stav, da su podržale poštovanje međunarodnog prava i poštovanje CEFTA sporazuma i, da kažem, nešto što je potpuno normalno, da kažem, zato što je usred, vi hoćete neku vrstu razgovora, onda povlačite potez kojim jasno prekidate svaku komunikaciju i kojim pokazujete da vas ne interesuje će li to mleko i leko iz centralne Srbije stići na Kosovo i Metohiju za tu našu decu. I onda očekujete da vam svet aplaudira. Naravno da ne mogu da aplaudiraju. Ali da li će biti značajnije reakcije? To je ono što ja uvijek upozoravam. Super je kad vi to kažete, to mora da se vrati. Hajde da vidimo konkretnu reakciju. Hajde da vidimo konkretne političke poteze. Sjedinjene Države jesu povukle neke poteze i moram da kažem da je to bilo zaista ohrabrujuće da kažem, u čitavoj situaciji, ali daleko od toga da mogu da kažem da su Amerikanci promenili stranu i da su sad naši saveznici po tom pitanju. Mnogi su gledali kao da je Priština pod kontrolom Amerike. Sada mnogi komentarišu da se Priština otrgla kontroli. Kako se uopšte to možda odnosi na bezbednost naroda koji živi na Kosovu? Pa da vam kažem, mislim da tu pre svega u posredi, ajde kažemo da ne budem ja analitičar, ali politička igra, pre svega lična, vezana i za Haradina i za grupu ljudi oko njega koji pokušavaju da spasu sebe od krivičnog progona zbog ratnih zločina protiv Srba. I s druge strane, povlačenjem, ja ne znam da li će do toga doći, mi očekujemo naravno i snažniju međunarodnu akciju, pritisak, ja ne mogu da kažem da li će oni povući, da kažem, te taksije ili neće, ali pored činjenice da naravno ceo svet vidi da je to nešto što je potpuno nenormalno i što šteti svemu u regionu, pravi potpuno suprotno, da kažem, SSP-u, CEFTA-i svemu. Ali pored toga što je kršenje međunarodnog prava i prema Srbiji i Bosni i Hercegovini, vi imate situaciju da prištinske institucije trenutno više brinu o svom internom političkom rejtingu i mogućim izborima. I zašto bi sad neki od njih povukli potez kojim sebi ruše politički rejting i svaku šansu da osvoje vlast na sledećim izborima, pa njima je to mnogo značajnije od položaja i sobstvenog naroda. Šta njih briga kako žive, da li Albanci imaju na Kosovo i Metohiji neki evro veću platu ili penziju, da li bolje žive, da li je neki investitor više zainteresan da dođe na Kosovo, ako oni nisu na vlasti. Oni tako gledaju. Oni to tako gledaju. Nažalost, i mi smo imali vlasti koje su to tako gledali u Srbiji. Imali smo vlasti koje su rekle
baš me briga što ćemo da izgubimo 400.000 radnih mesta samo ako smo mi na vlasti. Baš me briga šta će da bude sa Kosovom i Metohijom, potpisujemo sve, tako su nam uveli granice na Arinju i Brnjaku. Onda kaže, ne, ne, vi ste, ne znam, ono, 2011. ljudi palili te granice na Arinju i Brnjaku. Pa šta su palili ljudi 2011. ako ih oni nisu uveli? I tako je to bilo. To je tako bilo. Kad imate neodgovornu vlast, to je najgore po narod koji živi na toj teritoriji. To je katastrofa za te ljude. Svejedno da li su Srbi i Albanci. I Albanci zaslužuju da bolje žive. Albanci treba da imaju pristojni i normalni život. Ali neće to moći i sa vlašću koja je u tim privremenim prištinskim institucijama, koja je mnogo više zainteresovana za svoj opstanak i opstanak lični da ne idu da odgovaraju za ratne zločine i opstanak kao nekih političkih formacija na vlasti, nego što je zainteresovana da traži zajednička rešenja sa Srbima, dakle sa ljudima u Srbiji koji pokušavaju, mi pokušavamo već nekoliko godina da pronađemo način da pre svega naravno Srbima, jer mi smo zabrinuti za njihovu bezbednost, oni su ti koji su ugroženi u Kosovu i Metohiji, da pronađemo način da ti ljudi žive bolje, sigurnije, kvalitetnije, da kažem da imaju neku bolju budućnost. Albanci imaju, nažalost, političko rukovodstvo koje nije zrelo da to uradi. I to je jedan od velikih problema. I onda dolazimo uvek do onog pitanja o međunarodnoj zajednici, o tome da može da reaguje, čini se da je ovo sve na nivou blagih upozorenja, postoji niz mehanizama koji bi mogli da budu jači i čini se efektivniji. Nažalost, nekad se to završi baš tako, kako ste rekli, nekim packama. Nečemu što ne izgleda, ne daje rezultate. Očigledno je da je potrebna i snažnija i intenzivnija reakcija. Pitanje je da li Evropska komisija, koja takođe u svojoj izbornoj godini, da kažem, da li sada ima toliku želju da se u to angažuje, i da kažem, za njih su vrlo složena pitanja u kojima sad treba da objasne kako oni koji su im bili miljenici mnogo godine i, da kažem, gde su faktički prilično nekritički prihvatili sve te zahteve koje je Priština imala u nas za 20 godina, da sada, nažalost, nekada ju saglasje srpskih vlasti tog vremena. Kako da sada objasne da sad treba da ih kažnjavaju, da treba da im uvode neku vrstu, ne mogu kažem sankcije, ali da na neki način da im šalju oštrija upozorenja, da ih sprečavaju, da im blokiraju imovinu, da na neki način kontrolišu šta se tamo dešava i u smislu narkotika i u smislu korupcije i da otvaraju te teme. E sad, odjednom, kad to treba da urade, očigledno ne postoji spremnost da se u tome ide do kraja. Vidjet ćemo naravno šta će biti rešenje konačno i šta će biti pozicija i Sjedinjenih Država i Evropske unije vezano sa to. I kakav naš odgovor u svemu tome? Ostajemo i dalje. Pa da vam kažem, Srbija radi ono što može. Punom snagom da zaštiti, da ne ugruži živote Srbe. Znate, lako je iz Beograda bilo šta reći. Uvijek smo se trudili da se ponašamo odgovorno, da ne ugrozimo mi dalje njihovu bezbednost. Ima mnogih koji su uvijek bili, kako bih rekao, čujem danas, govore sve i svašta, podižu veliku larmu, ali nema ih baš kad treba da zaštite te Srbe, nema ih baš u prvoj liniji da stoje sa tim ljudima dole. Tamo ih nema. Ali ovde su veoma glasni. Do poslednjih miliona. I dalje sa tim lažnim optužnicama funkcioniše, nastoji da zastraši Srbe. To je, nažalost, svakodnevica Srba na Kosovu i Metohiji. Da, ali treba pomenuti i povratnike. Je li to zastrašivanje i njih? Pa prvo imate situaciju da kada pogledate statistički kako izgleda Kosovo i Metohija danas, kako izgledala Kosovo pre 20 godina, pre 30 godina, vi vidite, kad oni često kada kažu, nećemo etničke granice, nećemo etnički čiste teritorije. Pa vi etnički gledate etničko čišćenje srpskog naroda sa prostora Kosova i Metohije. Vi gledate kako se to dešava, mislim pre svega na Evropsku uniju, gledate kako se to dešava i niko ništa ne preduzima. Ne preduzimate ozbiljnije mere, jer zato što se broj Srba dramatično smanjuje. Svake godine je manje Srba na Kosovu i Metohiji, da ljudi nemaju iluziju. Kad pogledate za 50 ili 100 godina, pitanje je da li će srpskog naroda, ako bi se tako nastavilo, i dobro je što je Srbija preduzela mnoge mere i u smislu više novca za Srbe i u smislu finansiranja brojnih projekata i pomoći tim ljudima da se snađu, jer drugačije to ne bi moglo da opstane. I Srbi na Kosovu i Metohiji to jako dobro znaju, oni to jako dobro osjećaju. Na kraju krajeva, od periode kada je Aleksandar Vučić postao premijer do današnjeg vremena, jedan je od malog broja državnika koji su odlazili na Kosovo i Metohiju da pričaju s narodom direktno u teškim trenucima, u momentima kada su se stvari lomile,
i kada je trebalo pokazati nešto u konkretnoj praksi i nije odlazio sa praznim pričama, nego sa konkretnim projektima da pomogne i onom domaćinu na selu i sa traktorom i sa kravom i da mu da finansijske mogućnost da nešto uradi i da mu sagradi kuću. To su ono, to je ono što država treba da radi i to je ono što Srbija radi. Naravno da nije sve u našim rukama. Mislim da se naši ljudi nekad možda ne žele da prihvate realnost. Ja to razumem. To je emotivno boli kad treba da prihvatite realnost da jedan deo sveta vas ne gleda tako. Da jedan deo sveta vas odbacuje i kaže ne, ovo nije deo Srbije. I sad vi sad treba sa svešću da su to veoma moćne zemlje, sile koje raspolažu ogromnim finansijskim resursima, vojnim resursima, sile koje su prisutne i na Kosovo i Metohiji i vojno i politički, da faktički znate da Srbija ne može samostalno, ne može da ih pobedi. Dakle, mi nismo sposobni da tako nešto uradimo, mi smo mala zemlja. A opet vidite ogromne napore Srbije koja pokušava i uspeva da im parira u mnogim situacijama. Kao što im nismo dozvolili da uđu u Interpol. Borili smo se da im ne dozvolimo da uđu u Interpol. Da li je to bilo lako? Apsolutno je bilo teško. Apsolutno je bilo teško. Direktno sam učestvovao u tome, predvodio sam našu delegaciju Interpol. Mogu da vam kažem, za naše ljude je to bilo užasno teško. Jer nije bio lak razgovor čak ni sa nekim zemljama koje su prijatelji, koji su partneri, koji nam kažu otvoreno, trpimo ogroman pritisak. I naši ekonomski interesi su ugroženi negde i ugroženi su naši politički interesi, jer nam te velike sile traže da glasamo za Kosovo. Neki su se tome oduprali, neki nisu. Ali ono što je Srbija uspela, uspela je da pokaže da u poslednjih nekoliko godina vodi politiku kojom štiti suverenitet svoje zemlje. A kako je politička situacija, kako vi kao potpredsednik vlade procenjujete političku situaciju kod nas u Srbiji, ovde na terenu koji kontrolišemo? Pa, što se tiče političke situacije, hoću pre svega da vam kažem šta je suština. Suština je naravno da obezbedite da ljudi bolje žive. I u tom smislu mislim da i predsednik i vlada rade jedan jako dobar posao, jer vi imate već nekoliko godina za redom rast bruto društvenog proizvoda koji nam omogućava, što to znači? Često čini mi se kada pričamo u tim ekonomskim terminima da ljudima se čini da mi kažemo nešto raste, ali oni to možda ne vide direktno. Ali ja želim da im kažem šta to podrazumeva. Ove godine imaju priliku, evo danas je, da kažem, 5. februar, danas jedan deo državne uprave prima plate. Te plate će danas biti veće. Te plate će danas biti značajno veće nego što su bile u prethodnoj godini, od danas. Mi imamo i suficit već u januaru, mi ćemo imati, ja bih rekao, još jednu godinu u kojoj će ekonomija moći da napravi značajan iskorak napred, koji će omogućiti da taj višak novca, tih dodatnih milijardu, milijardu i po, zavisi koliko budemo uspeli da napravimo, možemo da uložimo i u našu infrastrukturu, i u škole, i u bolnice, i u kvalitetni život, i u veće penzije, u veće plate. Dakle, ne dolazi to, ne pada to s neba. Ljudi ne misle, to ide samo od sebe, pa sad, imali smo priliku da imamo vlasti koje su imale minus 3,6 u bruto društvenom proizvodu, odnosno imali smo manje. Znači, ove godine imate za plate i penzije 100 nekih jedinica, sledeće godine imate 96 tih jedinica. Znači, vi već morate nekom da smanjite platu. 400.000 ljudi je od 2008. do 2012. oko 400.000 ljudi je ostalo bez posla. Znate koji je to udarac za ekonomiju? A šta to sve znači? Ne samo što su te vlasti tada uništile ekonomiju zemlje. I ne samo što su ti ljudi ostali bez posla, njihove porodice bez budućnosti. Već su i oni, puneći budžet, odnosno dajući doprinose za penzije, faktički omogućavali da se penzioni fond ravnomernije puni. Mi smo 2012. došli do ivice da se penzije možda sledećeg meseca ili mesec, dva ne isplate. Jer prosto to su povezani sudovi. Kad vam je slaba ekonomija, nema investitora, nema uposlenih, odakle da uzmete novac kad dođete u bolnicu da imate pristojno lečenje? Kako mislite da se sad kupuju oni gama noževi, x noževi, kako se gradi klinički centar u Nišu, kako se napravio, kako se grade sad u ostalim gradovima, kako se prave putevi, kako se oprema vojska i policija, kako se ulaže u škole, u sve ono što se radi za našu decu? Pa upravo novcem koji smo uspeli da zaradimo. E, zašto vam to kažem? Preduslov za političku stabilnost je da imate odgovornu vlast koja razume šta je građanima potrebno. Građanima je potrebno da investirate u njih. Da investirate u njih na različite načine. Problem ovih ljudi koji sad hoće da se vrate na vlast, i Đilasa, i Jeremića, Obradovića i svih ostalih, dakle, njihov problem, njihove želje povratka za vlast, je što bi oni povratkom na vlast
faktički narušili ekonomiju, jer ja sam slušao njihove političke ideje u smislu ekonomije, proterivanje stranih investitora i tako dalje. Dakle, te političke ideje, bi se, kada bi se realizovala njihovom povratkom na vlast, bi ugrozile sve ovo o čemu pričam. Običan čovjek bi izgubio svoju platu. Da. Izgubio bi čovjek koji prima penziju, bi morao da je umanji. Onaj čovjek koji živi, da kažem, od neke kompanije koja je došla ovde i radi kao njihov kooperant, bi možda izgubio svoj posao. A važno to je problem. Da živi u miru, u nekoj stabilnoj situaciji. Vi ste, evo, kao ministar policije, možete to da nam odgovorite, brzo reagovali i brzo ste došli do lica koje su nosilo na vešala. Možda... To je bilo skandalozno, to je stvarno bilo užasna stvar i žao mi je što je u jednom delu javnosti bio jedan prvi pokušaj, to je nekoliko faze bilo. Prvo je pokušano da se potpunosti relativizuje to i to je nevažno. To nije važno što vam neko preti silovanjem, ubistvom, vešanjem, što se pojavljaju pojedini ljudi koji kažu sve ćemo mi to u logore. Da. Znate, to kad se poveže, vidite da postoji šema. Ja kažem, kada se slušao njihovu politiku, ona mi je u početku bila vrlo jasna. Želimo da se vratimo na vlast, fotelja, nema alternativu, fotelja po svaku cenu. I to mi je bila vrlo jasna politička poruka njihova, to sam mogu da razumijem. E onda se proširila sa posle, dakle, naš fotelja nema alternativu, želim da se vratim na vlast po svaku cenu i tučemo žene. Pa i ovde ispred ove televizije. Dakle, to je bila onako jedna malo složenija poruka, ali to sam mogu da razumijem. A sad je se pretvorila u terat ćemo vas u logore, spalit ćemo televizije, ukinuti frekvencije koji, ljudi kojima ne poštujemo njihovo mišljenje ili mislimo drugačije. Ove ćemo da silujemo, ove ćemo da obesimo, ove ćemo da streljamo, ovu decu ćemo da, ne znam, šišamo na ćelavo kad se mi vratimo na vlast, zato što su im očevi, majke i drugačije mislili. Vidjet ćete, znate ono što svaki čas čujete od lidera Saveza za Srbiju, vidjet ćete vi, sudije, pazite kako sudite, sve gledamo, tužioci, vodite računa, ti što ste, vas dvoje koji ste sad novinari televizije Pink, s vama ko zna šta će da bude, jer vi vodite računa, vodili ste, razgovarali ste s nekim Stefanovićem u studiju, katastrofa. To su novinari pod navodnicima, čujem ja. Ali, da, to su novinari pod navodnicima samo zato što se njima to ne sviđa. Pogledajte sad taj potpuni kolaps demokratije. Hoćete da tvrdite ljudima da, znači, naravno da treba da bude i kritike vlasti, neka kaže svako ko šta hoće. Ali ne možete onda sprečiti i ove druge ljude da imaju drugačije mišljenje. Pogotovo kada ti ljudi imaju pravo da ga izraze javno. I kada imaju pravo da izađu i na kraju krajeva uvijek su tu izbori koji to pokažu. E onda dođete do situacije da pored tog prebijanja, pogotovo što to rade, dakle direktno smo ustanovili vezu između čelnika Saveza za Srbiju i tih ljudi koji su ovde bili ispred ove televizije, koji su pretukli i, da kažem, Kocu i Maru, koji su im naneli teške telesne povrede. Tih ljudi koji su pretili na različite načine i Vučiće ovoj deci. I onda dolazite do toga da se jedan deo ljudi koji su bliski Dverima, nema sumnje, pojavljaju se na svim fotografijama sa Boškom Obradovićem, sa Srđanom Novom, hvale se, se čuju sa njima, dakle da imaju vrlo direktne lične kontakte, to više nije samo rekla kazala. Dakle, pojavljuju se na njihovim organizacionim skupovima, znači ima ih, vidi se, u javnim izborima, nije to nikakva mistika. Odete na internet i nađete na Facebooku. Vrlo prosto. I onda ti ljudi donesu vešala. Donesu vešala na Terazije na mesto gde su nam vešale ljude koji su mislili drugačije od fašističke Nemačke. Dakle, oni koji su imali drugačije mišljenje od fašističke Nemačke, tamo su ih vešali. Te ljudi koji su se borili za slobodu svoje zemlje. I podsjećaju, znači, šta je poruka? Vešat ćemo nekoga ko ne misli isto kao mi. Onda počinje, kažem, u prvoj fazi potpuna relativizacija. Nema veze, to se... E, onda počinje kad su vidjeli da je to postaje problem, da se ljudima, ipak najvećem delu ljudi u Srbiji, a ovde pričamo o ovima iz rukovodstva Saveza za Srbiju, obični ljudi to, ne mogu ljudi u Srbiji koja je slobodarska, ne mogu da prihvate vešala kao politiku. Kao političku budućnost naše zemlje biće vešala. Znači, ta politika vešala ne može da bude budućnost naše zemlje. I onda počinje druga faza. Ne, to su provokatori. Provokatori iz SNS-a. SNS je ubacio ove ljude koji su nosili vešala. Da, to je u stvari, to ne bi, jedan je čovjek napisao, išao sam za njim, gledao sam u lice, odmah sam vidio da je to provokator, pravio je neke face, valjda, pokušavajući da na osnovu fizičkog izgleda diskriminiše i da kaže, evo, taj čovjek je bio neki užasan, grozan izgledao, pravio je neke grimase, izraze lica, taj ne može da pripada nama, mi smo elita. Da. Pa mi smo najpametniji i najbolji. Taj odmah sam ga uočio.
A onda se pojavlja informacija i onda vi shvatate da su to ljudi koji pripadaju Savezu za Srbiju, koji pripadaju Dverima, koji su povezani s njihovim liderima. E onda počinje kuknjava, ma kakvi, ma ne, to je neka, kakva, nisu to vešala, to je neka, ne znam, omčica, nešto, to je ko zna šta je, tako dalje. Ne može, znate, to vređa inteligenciju običnih ljudi. Ja ne znam kako oni to ne shvate. Pa ne možete nešto da osudite kada mislite da je to, ne znam, doneo jedan čovek, onda kad se ispostavi da je blizak vama, e onda više to nije za osudu. Pa vešalo nije, mora da se osudi. Nije zgodno. Pa vešalo, ali vešalo morate da osudite kogod ga je doneo. Tako je. Kada god ima, da vi znate, ja to želim da kažem zbog ljudi u Srbiji, kada prete nekome iz redova opozicije, kada se uputi pretnje, kada neko napiše neku tešku reč ili im preti, da kažem, ubistvom, ili preti da će da ih prebije ili bilo šta, u istoj sekundi policija i tužilaštvo to procesuiraju. U istoj sekundi. Ja govorim o tome. Dakle, kao što smo pronašli i one koji prete novinarima, kao što smo pronašli sve one koji rade nešto loše, ne smemo da dozvolimo da nasilje, da vešalo, bude simbol naše zemlje. Mi ne smemo, pa mi učimo našu decu u školama da je nasilje zlo. Valjda, to govorimo svakog dana. Ja sam slušao, vi ste ovdje imali hiljade emisije, pričali ste sa ljudima, upozoravali da ta vrsta politike ne donosi ništa dobro. Mi moramo da radimo s našim ljudima u redu, imate drugačije političko, imate drugačije bilo kakvo mišljenje, imate drugačiju religiju, imate drugačiju boju, imate drugačije bilo šta. I super, imate pravo na to. Ali nemojte govoriti drugim ljudima, e, ali zato što ne mislite isto kao mi, mi ćemo da vas obesimo. Jer znate, rezultat, kad pogledate rezultat, da se vratim samo za sekund na onaj početak cijele priče, rezultat je drugačiji. Imali ste Đilasa, Jeremića, Tadića, celu tu ekipu koja sad pokušava se vratiti na vlast. I njihov skor je bio mnogo miliona evra, 500 miliona evra u njihovim džepovima i 400 hiljada ljudi koji su ostali bez posla u Srbiji. Srbije je bilo loše dok je njima bilo dobro. I sad imate situaciju kada je, zahvaljujući Vučiću, ta situacija preokrenuta da smo mi od nezaposlenosti ogromne, znate, prosto me strah da se setim tog vremena, 26% je bila nezaposlenost u Srbiji 2012. Znate šta to znači? Kad oduzmete penzionere i decu, znači, stravično koliko je malo ljudi radilo. I da je danas to oko 11%, da je ona dovedena dramatnije, da je prepolovljena, nego spuštena ispod toga. I kada imamo više novca da možemo da uložimo, kad sad možemo da povećavamo plate i penzije, ja mogu da kažem, ja sam zahvalan i predsedniku i vlade zbog ljudi u sektoru ministarstva, u sektoru bezbednosti, ministarstva unutrašnjih poslova i odbrani i UBI, zato što oni danas primaju veće plate nego ikad. Danas primaju veće. Da li su to preogromne, previsoke plate? Nisu. Ali su veće nego što su bile nego u poslednjih deset. Dobro, po toga živimo, po toga svi živimo, pa naravno da to treba, ali to može da uradi neko ko se bavi ozbiljno, ko je odgovoran, neko ko hoće da privuče ovdje investitor. Izvinite, koji su to reformu sproveli i šta bi to značilo? I ja vam kažem još jednom, ono što je velika opasnost za zemlju je da je povratak neodgovornih ljudi na vlast, znači da će običan čovjek da izgubi, vi svakog dana ćete izgubiti u svom novčaniku, kad ga pogledate, imat ćete manje, jer ćete imati manje novca, manje investitora će dolaziti. Ti ljudi neće da rade sa tim ljudima koji vešaju, koji siluju, koji prete. I kažem još jednom, kada vam neko izgovori, a to niko od njih nije osudio, sve ćemo mi ovo u logore. Pogledajte koliko je opasna ta rečenica i koliko sad pokušavaju da to potpuno nekako da se gurne u zaborav, a niko nije izašao da kaže ovo je skandalozno. Ovo je užas. Hvala vam mnogo na gostovanju u Novom jutru.